Здраво, зовем се Радост, имам 36 година. Желим да поделим са вама нещо, що ми е променило живот на неочекиван начин, нещо защо нисам мислил да че се десити, али е то заиста променило. Бичу искрен са вама, вече дуже време осечам се несигурно, па чак и стидим се свог тела. Главни разлог за то била е величина мок пениса. Увек сам мислил да ми е пенис премали. Био е висок 6 инча и колико год сам се трудил да не размишлям о томе, несигурност е увек била присутна. Приметил сам да може партньори нису били импресионирани, чак и ако ми то никада нису директно рекли. Знал сам да нещо ниже уреду и уваж недостатък самопоузданджа ме е дубоко утицал. Мой сексуални живот е обележила фрустрация, а може самопоштуванđe е било на камено. Покушал сам све да побольшам, išla sam kod seksolога, kupovala apotekarske proizvode, ušla u teretanu, čak koristila penis pumpu kođu, sam vidjela u oglasu, ali ništa od toga nije uspelo, a frustracija je samo rasla. Sve dok jednog dana nisam vidio nešto što me je nateralo da zastanem i razmislim. Pregledao sam internet i naišao na blog jednog glumca iz filmova za odrasle. Govorio je u tajni kođu glumci filmova za odrasle koriste da bi dobili veće penise i poboljšali seksualni učinak. Spomenuo je gel koji mnogi od ovih profesionalaca koriste. Pomislio sam, zašto ne probati. Nisam imao šta da izgubim pa sam odlučio da naručim. U roku od nekoliko dana proizvod pod nazivom Grovi gel diskretno je stigao u moj dom. Tačno sam sledio uputstva bez velikih očekivanja, ali sa nadom da ću konačno pronaći rešenje za svoju nesigurnost. Onda, nakon samo 2 nedelje upotrebe, počeo sam da primećujem apsurdnu razliku. Nikada nisam mislio da je to moguće, ali moj penis je sa 15 cm porastao na 25 cm za samo 14 dana, povećanđe od 5,5 cm. Bio sam u šoku, bio sam neverovatno iznenađen rezultatima, ali nije bilo samo to. Može samopouzdanđe je poraslo, osjećao sam se samouvereniže, opuštenije i pre svega željenije. Počeo sam da primećujem da je moj seksualni život mnogo bolji, a i moji partnjori su primetili razliku. Prvi put sam osjetio kontrolu. Pored povećanđa veličine, moj učinak je također značajno poboljšan. Također sam vidio da seksolog Adnan Hodžić, specijalista za seksualno zdravlje muškaraca, preporučuje Grovi gel za muškarce koji žele povećati veličinu penisa i poboljšati performanse u krevetu. On sam navodi da gel ne samo da povećava veličinu, već i poboljšava erekciju i pomaže u odlaganju ejakulacije, bez rizika i komplikacije operacije. Ja sam dokaz da ovo zaista funkcioniše. Ako ste i vi umorni od osjećaja nesigurnosti, ako želite da poboljšate svoje seksualne performanse i povećate samopouzdanđe, svakako preporučujem da isprobate Grovi gel. U početku sam bio skeptičan, ali rezultati su govorili sami za sebe, ne čekaj više. Ako želite da promenite svoj seksualni život, povećate svoju veličinu i poboljšate svoje samopouzdanje, Grovi gel bi mogao biti upravo ono što vam treba. Ako ste zainteresovani, ostavit ću link do zvaničnog sajta odmah ispod videa, garantujem da se nećete pokažati. Ja sam živi dokaz da funkcioniše, a siguran sam da će i vama uspeti. Sada, moj seksualni život i samopoštovanđe nikada nisu bili bolji. Osjećam se samopouzdanije, željenije i više kontrolišem svoj život. Grovi gel mi je dao ono što sam uvek tražio. Samopouzdanđe i prave rezultate. Ne gubite više vremena, probajte danas i počnite da transformišete svoj život. S Bogom!